Imam jedan snimak vezan je za Miću, piše ovde Mića montaža. Šta će radi s vama snimati? Ništa, s tobom nego sam iskoristio. Kako ga zovu? Neke tvoje moći koje ti imaš. Ti si super heroj verbalni. Pa da vidimo kako bi bilo jedna poznata scena s naših televizija, kako bi bilo da su tebe zaustavili slučajno. Hajde da vidimo. Mića montaža. E, dragi gledalci, ova pravila se odnose malo i na nas koji vam se obraćamo. Sve dobro jutro. Pa on ja želim dobro jutro, gospodine, kako ste? Ajde, beži u k***. Dragi moji, ovo je ne nikako, a sada pa svakako. Pa on ja želim dobro jutro, gospodine, kako ste? Man, konj, mater, majku, žukele bezobrazne. Usta se jedne, sve usta redom. Jedna glibava ološ, jedna smradu, jedna usta, jedna glibuljo, usta, ološ, klošačno jedna. Jasno ko dan. Sad samo, uvek smo se pitali, Mićo, zaista si uneo neke reči, psoke, koje su promenile srpski jezik i književno. Odakle, mislim, dakle, inspiracija, jer to neko u tvojom kraju vučeš iz mladosti neke psoke, ili ih sam kreiraš u naletu, u toj inspiraciji. Pa ja sam dijete predatni prosvetni radnika, tako da nema veze s tim stvarno. U moje kuće nikad ništa nije psovalo, ništa sam jebem ti papriku. To je bila najčešća psovka. I to alevu. I to ljuto. Znači, jebem ti ljuto alevu papriku. Tako je bila najčešća psovka. Ba, bile psovke, ali šta znam, bile psovke, na primjer, ali ne tako u nizu lančano. Tako povezane sa smislom koji je jako očaravajući za tvoje emisije, a za lika i za osobu na koju se to odnosi jako poražavajući. Ima i novo, ove sezone ima novu koju ja ni kao novinar nisam čuo ove godine potrebljava. Koja? PMK direktno. To je novo, baca je reč direktno. Dubinski. A Dubinski, jao. Kao Pranje Telika. A Mićo, moram tebe sada pitati, pošto ti opleviš svako od vas popio neku psovku od Miće 100%. Da. Ko je kad ti neko baš najgore misliš, šta je to? Koja je to psovka? E, pa to je već sada. Pa je... Kao je za tebe najgore kad kažeš nešto, vidi, ti redom sve. Ali šta je za tebe najteže? Šta za tebe ima težinu? Koja psovka? Kad moram da kajem jebem toba roditelja, to je jako teško. To je. To ti je baš teško. To je teško i za roditelje. On je gej. Mislim, jer ako on je gej na pola sata. Znači, to ti je teško. To je baš teško i tebi je teško dok to izgovaraš. Da, jako mi je teško. Zbog roditelja. Ali, znači, to ima težinu kad nekom kažeš... To je potrebna organizacija. Da. Dobro da znate, znači sad unutra, ako opsuju oba roditelja, onda je baš... I treba za to asistencija. Da, a koja ti je lepa? Treba taj što je bano, što je bano. Šta je flaper? Flaper da uleti, da pripremi čaču. A čije, a koja ti je psovka ljubavna kad nekog voliš? Šta mu opsuješ? Ili te usta? Jebo ti, kad dobi zona mater. Ja sam mislim krdo. Krdo bizona. E, znaš kakve su psovke sve pala. Znači, ne mogu ti ja opisati. Krdo bizona. Da, da, biće. A morate sve da... Koristiš na svi kontinenta sve. Sve životinje upleo. Da. Sem samo jedne veverice. Veverice ne. Veverice ne pominjemo. Veverice ne posle 12. Ne ban i ne dojban.